Veliki pozdrav moji dragi, dragi šminkeri. Dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu za vas imam nešto što meni uvek koristi, a to su neki trikovi šminkanja ili jednostavno kad jednostavno želite da izgledate malo lepše. Tako da, smislila sam 5 trikova koje ja često koristim. Tako da, eto, nadam se da ćete živjeti, pa možemo da počnemo. Prvi trik je vezan za karmin. Kad imate jak karmin, evo kao ovaj, evo sad ću da ga stavim. Znači, onako, da mu je pigmentacija super, a da ne bi ostalo na zubima, ja uredim ovo, znači stavimo. I to je sve što bi možda ostalo na zubima, ostane ovako na prsu, tako da ne morate da brinete. Sljedeći trik je vezan za maskaru. Često nam se onako preslika maskara i to niko ne voli, meni se to bukvalno uvek dešava. Evo, ovog puta vam se to neće desiti i narednih puta. To je kada nanosite maskaru, lijepo stavite ovako ovde. Nadam se da ćete vi moći, ajde ovako približit ću malo. I sad ćemo da stavimo maskaru. Sada ću naravno ja da otvorim maskaru. I sve ono što ne treba ostaće na papiru. Sad ne morate ovo što da brinete, vidite. I evo što je. Možda se ne vidi, da ne vidi se, zato što sam malo bila preciznija, ali evo. Evo, znači, malo vidite, malo sam bila preciznija, jel te? Tako da, eto, nema ništa. I ajde i drugu ću ovako, bože, navikla sam ovako. Znači, možda je malo komplikovano, ali vjerujte mi, mnogo će da vam olakša situaciju kad nanosite vašu maskaru. Ja ću sad samo ovako. Izvinite, dolaze poruke. Šta da ima? Da. To je to. E sad idemo na još jedan trik koji je veoma meni bitan. Dok nisam uzela neke četkice za konturisanje, imala sam samo ovu. Naravno, sa ovom jako teško možete lijepo diskonturišiti. Možete, ali ajde da to bude što bolje moguće. Uzmete bilo koju šnalicu ili možda ukosnicu, stavite ovako. Možete i dve, ali zavisi koliko vam je četkica. I ona ovako izgleda. Imate četkicu za konturisanje ili stavljene bronzer. Odlično, zaista. Tako da, eto. Još jedan divan trik. Idemo s još jednim trikom koji je previše lak. To je, uzmete najobičnije labelo i stavite na obrve. Kad nemate gel ili olovko za obrve, a želite bare malo da ih uredite, znači samo malo na kraju, ovako, nemojte baš previše da ih slepite i previše da stavite labela, ni to nije dobro, ali eto, to sad tako izgleda. I zadnji trik je trik sa korektora. Međutim, pre toga, naravno, kad se našminkamo, evo sad ćemo, mi ćemo sad samo na brzakce. Znači, preko cijelog kapka stavljamo sinku i bilku. To je to. Znači, uzmemo četkicu za blendanje i mi uvijek onako dobro, dobro uturimo i onda stavimo ovako. Mi to onako malo momački radimo. Ajmo i na drugu. Da bi nam kao bio te neki smuki, aj. Naravno, ovo sam sad ja malo momački uradila, da sad se izvinjam. Naravno, nikad ne bi ovako baš jake prilaze radila, ali otprilike neke žene i ovako rade, i devojke. I uzmemo bilo koji korektor i stavimo ga ovdje, da ću malo da vas približim. I samo ovo uradimo.
I nema tih oštrih vrhova. Znači, malo nemojte baš preko obrve, ali dobro. I, kao što vidite, znači, nema tih velikih prilaza i ne bude vam senke na pola lica, nego vam bude samo na očima. I to bi bilo to. Eto, ovo su trikovi bukvalno za sve delove lica. Ja se nadam da ste vi uživali i da ćete opet posjetiti moj kanal. Ako želite i dalje da me pratite, stisnite dugme subscribe, lajkite ovaj video ako vam se sviđa, komentarišite za još ovakvih videa ili ako vi imate neki trik meni da kažete, meni bi bilo jako drago. Ljubim vas puno, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav za vas. Ćao!